pozdrav dragi moji, evo i mene da vam se javim. Danas sam na terapiji kod moje terapeutkinje Ane i doktora Vojkana, o kome sam vam već pričala, o kome imate video koji možete pogledati unazad. Možete da vidite taj stari snimak, ali nismo snimali, a danas idemo direktno live, snimamo sve što treba i da vam doktorka sve objasni šta ima i šta ćemo danas da radimo. Ja idem da legnem na krevet i da vam doktorka objasni sve šta radi za mene. Evo i nas. E, draga Ljubice, dobrodošla ponovo kod mene. Hvala. Sada ćemo da radimo terapiju strujom i ozonom. Evo, ako da se vidimo i mi. Sad ću vidimo što nam doktorka radi. E, krećemo. Nemoj da se uplašiš. Neću. Je li boli, je li ne? Ne, ne, ne. Ja sam već pričala mojim gledalcima da stvarno nema i da ja sam izdrnuto te ranice zarasla na nozi. Odmah od uveće do ujutru. Vidim da su se zarasla odmah. Samo što su stavile malo pletice. Kakav je tvoj osjećaj u nozama, uopće u telu? Imam bolju cirkulaciju. Ne moram uvek da nosim čarape kod kuće. Jer sam nosila i sam uvek. Da, da, da. Cirkulacija je bolja. Ono što smo radili sa glavom, to mi je već bolje vidi. Dobro. Znači, potpuno bolje osjećaj i pluća već čistim ono što imam već. Evo, ovo što ja sa tebi radim, ono ima više strukodenstvo. Dobro. Znači, dobro je za cirkulaciju, protiv bolova, za opuštenje u svakom slučaju mišića, naravno protiv celulita, kod žena, to je uvek ženama jako onako zanimljivo. Dobro. Tako da, svakako, vene, arterije, mišići, kosti, kod ljudi koji imaju akutne ili hronične bolove, protiv fibromialgija i mnogih drugih oboljenja ili da kažemo stanja. I šta? To trenutno radim sada kod tada. Dobro. To. Imajmo sve. E, Ljubice, sad ću malo da ti rasprljam sve ovo, jer ćemo malo da zatežimo i kožu. Dobro, treba, treba. Svakako treba svima. Svima. Svima treba, posebno u ovom periodu sada kad je bilo korona i kad su svi bili mnogo više kod kuće i neaktivni. Ja moram posebno na trenu. Malo više smo i jeli, manje nosili tečnosti. Manje su svakom što se kretali. Kretala sam se nula. Kretali su bili zatvoreni, znači nismo mogli to da koristimo ništa. Sve. A svakako ću ti ovim izbaciti određene otrove, jer svako nas ima otrove u organizmu. Imam, to radim već više godina, ali nije dovoljno. Evo još. Da te boli, da te ne? Ne, ne, ništa, samo što se sam struju i to je to. Prvi put je bilo ono baš onako struja, ali... Može da bude prvi put malo neprijatno pacijentima, tako je, ali kasnije, apsolutno, možemo samo da osjećamo dobitak. Ja, ja, ja. I kad znamo da radimo nešto za naše zdravlje, onda svakako... Ja sam iskreno prezadovoljna od prvog puta, znači... Videla sam onda da telefon bolje vidim, mala mi je dioptrija, ali stvarno odmah sam tog trenutka kad sam izašla napolje, znači primetila sam da ja bolje vidim. To što me baš onako u prvom i onda kako sam pratila, znači šta mi radi, kako mi radi organizam, stvarno... Zato ću ti sada staviti elektrode za oči, može? Znači ti ćeš sad slobodno, neću ti popariti šminku. Ne, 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 samo da se vidim na kameru. Ja može? Ti sad pusti. Da se vidi na kameri. I nemoj da se brineš, okej? Samo da se vidi na kameri. Ajde, vidimo da li se vidi. Dobre. Još samo još tako malo malite. Jer to nije neprijatno? Ne, ne, sve je super. Thank you.
I ono što sad obično vole naše dame koje dolaze kod nas, to je recimo terapija što se tiče kože, lica. To možeš sad da skineš masku, ja je imam. Odlično. Što će ti daš da te gruči u kožu, u kožu bez bora. Sjaj. Znači onako zdrave kože, zdravlja. Znam da je malo male. Nije strašno. Malo opet se čuje, ali... Moji aparati su malo jači u odnosu na neke aparate koji recimo koriste kozmetičar, jer ovo nisu kozmetički aparati, već terapeutski. Tako je. Tako da ono što je recimo kod kozmetičara, koliko puta je potrebno recimo duže minutaže, kod nas je potrebno dosta manje. Koliko treba nedelje da se dođe mesečno, kako se dolazi? Pa to kažem, što se tiče mojih aparata, tu treba 3 do 5 puta i to, jer ovo su stvarno terapeutski, ovo je terapeutski aparat. Jeste čuli, znači, za sve lepe dame 3 do 5 puta i budemo kao nove. Ima, meni je celo malo problematično. Dobro, to je zbog tih klinika. Da. Koji smo svesni ili ne? Ne. Ovo nije samo dobro za kožu i za lice protiv bora ili za sjaj, nego je dobro recimo i kod ljudi koji imaju problem sa frontalnim sinusima i kao i maskularnim sinusima, kroničnim zapuštenjem nosa, rinitisom, alergijskim rinitisom takođe. Naravno, za tonus kože isto jako dobro. Stvaranje kolagena. Svi znamo koliko je testena struja dobra. E sad, pošto smo svi manje više stisnuti i zategnuti, zbog stresa, zbog njenih obaveza, onda ćemo malo da ti rastavljamo i ovaj deo, koji je kod svih, dakle, napet. Ja uživam. Kaži mi, one recimo neke glavobolje koje si imala i ti se smanjile. Jesu, i prvo napet, nisam više napeta, baš iz toga djela mi je dolazilo. Naravno, jer situacija nije bila prokrvljena onako kako treba, tako je. Nisam više toliko nervozna kao što sam bila i ne panicim na neke stvari koje... Ja ću samo tebe da ispravim, ono što kažemo testina struja, jeste ovo je struja, samo što je naravno po testinoj metodi. Dobro. I svi znamo koliko je to dobro i... To se njega tiče da još uvijek nemamo neko koji je nešto bolje. Tako je. Ne, ali svi znamo, nikoli nismo završili neke škole da znamo o tim stvarima, ali se zna koliko je struja dobra i koliko zdravstvene svrhe može da se koristi. Apsolutno. Dakle, kod nas dolaze ljudi koji imaju zaista bolove, akutne, kad govorimo o akutnim bolovima, to su ljudi koji imaju problem sa kolenom, recimo, pacijent dolazi koji je dan pre toga igrao fudbal i povredio svoje koleno. A onda dođe kod nas i apsolutno što se bola tiče bol nestane ili što se tiče išlja se takođe. Pacijent dođe štepajući, odlazi radi, kaže kako je ovo moguće od jedne terapije samo da bol više ne postoji. Pa ja... E sad, ne znači to da se jednom terapijom neko stanje bolest može izlečiti, posebno ako se govori o nekim hroničnim bolestima kao što sam artroze, artritis, gonartroze i tako dalje. Ali ono što nam je sad već kroz iskustvo jasno, to je da je potrebno nekih 3 do 5 terapija i zaista dođi do tog nekog. Pa to opet nije puno i da je to nije puno vremena. Nije, zaista, da. Je se otišiš onako malo opuštenije sad u ovom delu? Uopšte sam opuštena, kako ovdje put imam one sve vitamine koje ti podnosi ekstra. Znači, stvarno, ostalo od prvog dana ja imam već rezultate od struje. Znači, prvog dana... Ovo blago crvenilo koje se vidi na koži, to će nestati, to u svakom slučaju nije strašno.
E sad ću malo da te češnjem, to je onaj deo koji je ovaj najmanji, a ti voliš, jel? Obično naši klijenti najmanje vole, ali dobro je zbog propravljenosti kompletnog organizma, zatim koji ima problem sa kožom glave, u smislu seborejični, dermatitiska, psorijaze, i tako dalje. Isto jako dobro, ko ima migrene, upravo zbog te propravljenosti, je dobro. Ko ima nervoze, ja. Također dobro, jer malo češćemo i ovaj deo češćemo i tipo blizu, znači propravljujemo. Što se tiče migrene, baš se dosta ljudi pitaju šta može za migrenu, pa eto, ko nije. I naravno, a dobro je kod osoba kojima opada kosta. Ti se rekao da se tu dopadio. Ja nemam što dopadanje. Ko se imam neko kutalo, kako dolo se može na tretmanu, nemam opadanje kosti. Ali po jednom putu da će ti nešto dobro? Treći. Nisam bila, samo sam bila na onim napred na aparatima. Dobro. Jesi primetila recimo kvalitet kosti da ti voli? Ne opada mi kosti, ali nisam... A sam kvalitet? Gustina, glasa? Pa, izrastaju mi nove, imam nove koje mi izrastaju. Ali nisam, vidite, nekada sam baš jutro sam prala kostić i nekada sam da nema toliko, imam možda par dlačica, što to nije baš bilo. E pa, dragi moji, pošto sam ja trenutno moj tretman završila, nešto sam htjela da prepustim mojoj terapeutkinji Ani da ispriča šta smo sve to radili, kada trebam sljedeći termin da imam, šta trebam još da uradim i na šta trebam da obratim još pažnju. Sasvim je dovoljno, Ljubice, da se vidimo ponovo za nekih nedelju dana, da prosto jedan feedback da vidimo šta smo radile i šta nam je još ostalo, što još treba da se uradi. Naravno, prvo uzimamo tebe anamnezu, to već znaš kako se osjećaš, da li imaš promjena negdje itd. Da li nešto trebamo da radimo ili da intenziviramo na nekoj oblasti gdje još nemamo taj efekat koji smo htjeli da postignemo. Kao što sam rekla, 3-5 terapija, znači rekli smo ovaj danas treći put. Evo, očekujemo sad... Od prvog puta su ranice za rafu. Očekujemo da već sljedeći put negdje imamo totalno recimo poboljšanje ili da negdje još trebamo da intenziviramo i to je u principu to. Ali mogu ja da dođem ponovo, posle ovih situacija, pošto ja obožavam ove da dolazim. Meni je toliko smireno, toliko pozitivna energija, gostoprimstvo, sve ono što dolazi, znači svaku minuta neko pazi na vas. I kada sam bila u onom kiselniku, da li je doktorka Ana ili doktor Vojkan, neko je dolazio da me obiđe, da vidi da sam tu, da sam dobro, da je sve u redu, znači 24 sata, ono što se kaže, tih vremenski period koliko smo ovdje, neko pazi na vas. Tako da, poljubac za sve, vidimo se u nekom novom videu, nadam se da ste bili zadovoljni i da ostajete da gledate sve i da se javite ako vam treba nešto od nekih problema kojih imate. Vidimo se, pozdrav!